Najlepša ljubavna priča u koju niko ne veruje, ovo što se desilo jednoj ženi, dešava se samo u hollywoodskim filmovima. Mladu ženu, Emu Perier je na jednom dating sajtu pokušao da obrlati razvedeni 55-godišnjak koji je iskoristio fotografije koje je pronašao online. Pretvarao se da je zgodni muški model koji je inače od njega mlađi 20 godina. Ema je videla slike zgodnog, tamnokosog mladog muškarca. Navodno je bio italijanskog porekla i bio je istih godina kao ona. Godinu dana su razmenjivali poruke i razgovarali intimno preko telefona, ali je on uvek imao izgovor zašto ne može da se uživo sretne sa njom. Kada mu je predložila da se vide preko facetime, a ponovo nije hteo uz izgovor, to je samo za tinejdžere. Lagao je da zbog posla stalno putuje po Evropi, a da svo slobodno vreme provodi u vili svojih roditelja u Španiji i da zato ne stiže da se nađe sa njom. Zvuči suludo, znam, ali ja sam zaista mislila da ga volim. Poslao mi je 300 fotografija i pričali smo preko telefona nekoliko puta u toku dana, a između toga slali jedno drugom poruke. Znao je sve što se događa u mom životu, sve moje najskrivenije misli i osjećanja. Delovalo je kao da je jako nežan i da me voli i imala sam dovoljno poverenja da sve to delim sa njim. Takođe je bio pun komplimenata, očigledno je radio sve što je mogao da se zaljubim i uspelo mu je, priča Ema. Njene kolege su joj jednog dana sugerisale da je čudno što ljubav svog života nije još upoznala i rekli su joj da je on možda uzeo lažni identitet, što je definicija pojma catfishing. Možda je neki matorac ili spiho, rekao joj je jedan kolega, ali Ema u to nije verovala. Uskoro je i njena porodica posavetovala da prekine kontakt sa njim. To je jako nerviralo, ali s druge strane je mučilo i što on stalno nalazi izgovore. Instalirala je aplikaciju Reverse Image Search, koja detektuje originalni izvor slika s interneta. Uploadovala je Ronijevu sliku i za sekund je otkrila da je to zapravo turski model i glumac Adam Guzel. Zbunjena i uznemirena nastavila je da traži i pronašla njegov profil na sajtu jedne agencije za talente, ali i Facebook profil i Twitter nalog. Ema je Roniju poslala poruku, da li imaš bilo šta da mi kažeš o Adamu Guzelu? Stanley je odgovorio, to sam ja. I dalje je insistirao da je nekada nosio to ime, a da su slike iz njegovih mlađih dana kada je radio kao model. Zahtevala je da joj se pokaže na facetime, ali opet je odbio. Ona je rešila da ga raskrinka. Tog leta joj je poslao sliku ribe koju je snimio u akvarijumu, a aplikacija je odvela do TripAdvisor preporuke koju je napisao Alan Stanley. Tada je uspela da locira njegov Twitter gde je našla sliku ćelavog starijeg muškarca. Tek tada je shvatila da je prevarena. Na kraju on je priznao sve i rekao da je napravio najveću grešku u životu. Rešena da ga spreči da ponovo uradi istu stvar, Ema je preko Facebooka poslala turskom modelu poruku u kojoj ga upozorava da se njegove fotografije koriste za pravljenje lažnih profila na sajtu za upoznavanje. Iako je slične poruke dobijao i ranije, ovaj put je odgovorio i kada je čuo kroz šta je Ema prošla sa Alanom Stanleyem, bio je jako besan. Počeli su da pričaju preko poruka, a onda je Adam preko facetime, a pozvao Emu i ona se rasplakala. Uskoro su sve češće razgovarali i rešili su da se upoznaju. Adam je iz Turske došao u Englesku. Zagrlili su se pošto su se videli, ušli u taksi, a Adam je poljubio Emu. Od tada su u vezi. Trenutno razmišljaju kako da reše problem Adamovog ostanka u Engleskoj, jer kao državljanin Turske nema dozvolu za rad u toj zemlji. Dolazi kod Eme sa turističkom vizom, ali u Istanbul mora da se vraća svakih 6 meseci. U martu Ema će otići kod njega da upozna njegovu porodicu.